Однако здраво. Ipak zdravo. Pre samo nedelju dana rekli smo vam da je za današnji režim u Ukrajini mir opasniji od rata. I jedina šansa da Porošenko preživi jeste da uništi svoje jurišnike iz oligarhijskih dobrovoljačkih bataljona. Kao što je poznato, istorija se ponavlja kao farsa. Tiha ukrajinska noć dugih noževa. Znaš li kada će biti reacija? Biće sutra. Reacija će biti danas. Ko ti je to rekao, dečače? Teta Hana. Znate Teta Hanu? Da, znam Teta Hanu. Dalje. Policijski narednik je sazvao jedinicu i održao im govor. Mi moramo zadaviti Benju Krika, rekao je on. On je tako rekao zato što tamo gde postoji suveren imperator, tamo nema kralja. A što da kažem Teta Hanu? Za raciju. Kaže da Benja zna za raciju. Predsednik oligarh Porošenko uz pomoć zakonskih izmena koje je odobrila Vrhovna Rada preduzeo je pokušaj da od gubernatora oligarha Kolomojskog izvuče državne aktive koje omogućavaju kontrolisanje novčanih tokova na naftnom tržištu Ukrajine. Kao odgovor na to, bataljoni Kolomojskog pod njegovim ličnim rukovodstvom zauzeli su prostorije prvo Ukrtransnafte, a zatim i Ukrnafte. Krenule su glasine da se bataljoni Kolomojskog povlače sa fronte i idu prema Kijevu. Kao odgovor na to, predsednik Porošenko je ukorio Kolomojskog zbog grubog obraćanja novinarima, a šef USB, Nalivajčenko, je otkrio zločinačku antiukrajinsku ćeliju u regionalnoj administraciji Dnjepropetrovska, koja je potčinjena Kolomojskom. Kakva zemlja, takvi fašisti. Revolucija dostojanstva i evropski izbor nekako su glatko prošli kroz javnu oruženu podelu imovine. Kolomojski je crtu bezakonja toliko uzdigao da ukoliko je Porošenko ne preskoči, Ukrajinu kao državu jednostavno možemo otpisati u otpad. Zapravo, tu činjenicu priznaju i jaki Porošenkovci, objašnjavajući invaziju Kolomojskog kao direktan nalog iz Vašingtona. Ovde nisu uspeli ubediti samo poslanike, ovde je jednostavno bio telefonski poziv iz Vašingtona našem rukovodstvu, tokom koga je rečeno, gospodine predsedniče i gospodine premijeru Ukrajine, mi, vlada Amerike, skupljamo novac od američkih poreznih obveznika i dajemo ga vama, ukrajinskoj osiromašenoj vlasti koja ne može ni reforme sprovesti, ni od oligarha novac uzesti, rekao je Sergej Leščenko, poslanik Vrhovne rade Ukrajine. Ta isti Leščenko je providno aludirao da ukoliko Kolomojski bude tvrdoglav, onda američki gazde mogu zamrzati njegove aktive ili nešto još gore. To što je ukrajinska noć dugih noževa zasa sličnija noći dugih jezika, objašnjava se postojanjem spoljašnjeg staratelja. S druge strane, to znači da američki ambasad snosi punu, možemo reći, operativnu odgovornost za bezakonje u objektu pod njegovom kontrolom, za koje se Rusija više nikako ne može okriviti. Ipak, doviđenja. Preveo i priredio Fond strateške kulture.